Pozivam sve Splićanke i Splićane da danas izađu na izbore i da svojim glasom odluče kakav Split žele. Kako komentirate što je gospodin Žugaš jučer rekao da ste intervjuom objavljenim kršili izbornu šutnju? To nije nikako kršenje šutnje, valjda svaka razumije da objava intervjua nije naša ingerencija, niti smo mi za to odgovorni, a u svom ostalom neko odluči DIP. Jer očekujete veću izlaznost ili ne? Pa ja bih želio da bude veća izlaznost, jer mislim da je zaista vrijedno da građani Splita izađu danas i da odluče kakav grad žele. Čini vam se da opet vlada fjaka u gradu Splita? Ja mislim da je danas je vrijeme malo lošije nego zadnji put, pa možda i to doprinosi tome da bude bolje izlaznost. Ni Harp ne pomaže, znači. Molim? Ni Harp ne pomaže. Kako ćete provesti dan? Danas ću dan provesti s obitelji i s kolegama i očekujući rezultate iza 7 sati noći. Jel očekujete pobjedu? Mislim da građani Splita će danas odlučiti kakav grad žele i ja apsolutno poštujem njihovu odluku i poštivat ću njihovu odluku. Znači, šuti. Možete mi objaviti kasnije. Sada sam ih krenuo nešto nepolitički. Šutnja je danas se odnosi na to što kažete javnosti. Vi ste što bio javnosti. Tako da.